U razglednicama i o obrazovanju opet odlazimo do Zrenjanina gde je Jelena Pejački. Jelena, u kojoj školi je bilo ulaganja radi unapređenja praktične nastave? Srednja poljoprivredna škola u Zrenjaninu poznata je po tome, tu učenici imaju i svoju farmu i bave se poljoprivredom, ali zaista, a pokrajinska vlada uložila je sredstva kako bi im uslove dodatno poboljšala. Naša ekipa bila je na terenu, pogledajte šta su zabeležili. Kako se navodi, sredstva su dodeljena za nabavku sistema za navodnjavanje, protivgradne mreže, opremanje stočarskih farmi i biljnu proizvodnju u zatvorenim prostorima. U Zrenjaninskoj poljoprivrednoj školi objašnjavaju da su škole same navodile šta im je od opreme potrebno. Nama je trebala protivgradna zaštita i sistem za navodnjavanje, tako ćemo mi to dobiti. To je jako značajno za nas, to ćemo iskoristiti za povrtarske kulture, sistem za navodnjavanje, a pravimo, hoćemo da napravimo jedan veliki ozbiljan voćak, a sva oprema za protivgradnu zaštitu je skupa, tako da je nama ova donacija pokrajinskog sekretarijata veoma značajna. U našoj školi je akcenat upravo na praktičnoj nastavi, jer naši đaci, većina učenika se i kod kuće bave poljoprivrednom proizvodnjom i mnogo nam je važno da sa profesionalnom podrškom, odnosno podrškom nastavnika iz profesionalne prakse, svoje znanje upotpune i obogate i na taj način usavremene svoju poljoprivrednu proizvodnju. Ovo je odeljenje 4.1, smer poljoprivredni tehničari. Od 32 đaka, njih 30 su iz naseljenih mesta, a kod većine poljoprivreda i porodični posao. Posle srednje poljoprivredne mislim da i upišem poljoprivredni fakultet i nastavljam se bavim sa tim. Porodica Slobodana Vučetića iz Taraša bavi se stočarstvom, ratarstvom, ali i proizvodnjom i prodajom kupusa i krompira. I njegov plan je da nastavi poljoprivrednu proizvodnju u svom mestu. Imam želju takođe da nastavim školovanje na fakultetu poljoprivrednom u Novom Sadu. Ovdje sam stekao dosta znanja, a i verujem da ću i tamo steći. Pomažem roditeljima, uvijek se menja posao od stočarstva nečega do ratarstva, pa čak i povrtarstva. Tako da kad dođem iz škole imam uvijek pune ruke posla, maltene. Kako bi obezbedila što bolje uslove, ova škola konkuriše kako na domaćim, tako i na inostranim projektima. Ima oko 500 učenika i 4 odeljenja četvorogodišnjih smerova. Sada smo upisali u svakom odeljenju po 30 učenika, tako da smo druga škola po upisu, pored nas samo i medicinska škola je imala takav upis u Zrenjaninu. Škola ove godine obeležava i 6 decenija postojanja. Nije samo pokrajina ulagala u ovu školu, tu ulaže i lokalna samouprava, a šta konkretno radi na poboljšanju obrazovanja i na poboljšanju uslova obrazovanja u Zrenjaninu, čućemo od pomoćnika gradonačelnika gospodina Duška Radišića. Dobroveče. Dobroveče. Šta to gradska uprava radi kako bi poboljšala sve uslove za učenike? Pa na teritoriji našeg grada imamo 9 srednjih škola. I za poslednje 2 godine preko 170 miliona dinara je izdvojeno iz budžeta za potrebe ovih škola. Samo 16 miliona 2014. uloženo je upravo u poljoprivrednu školu kako bi se rekonstruisala dotrajala zgrada i posle 4 godine đaci vratili u svoje prostorije. Poljoprivredna škola nam je zaista u fokusu, vrlo je uspešan menadžment koji je vodi i sama i jubilej. Šta je dalje u planu? U planu je svakako rekonstrukcija postojeće fiskulturne sale, ali i svakako izgradnja nove fiskulturne sale. Samo da podsjetim da grad Zrenjanin je u proteklom periodu za nekoliko narednih prošlih godina 4 sale fiskulturne upravo u selima, u školama radio, 2 su završene, a 2 očekujemo u narednom periodu. Što se tiče ostalih srednjih škola, da poljoprivrednu ste dali dovoljno, daćete i dalje, a što se tiče ostalih srednjih škola, šta su planovi? Planovi su poboljšanje uslova rada u školama, svakako potrebna je rekonstrukcija i drugih škola, dugi niz godina nije ulagano i mi želimo da iz sopstvenih sredstava i sredstava pokrajine Republike što više uložimo i obezbedimo što bolje uslove, ali organizujemo i dualnu nastavu i tu bi opet se vratio na poljoprivrednu školu koja je među prvima u Srbiji uvela uspešnu dualnu nastavu upravo ovde u Zrenjaninu.
Ove mlade istraživače koji se spremaju za sutra i njih lokalna samouprava podržava, na koliko lokacija će se održati noć istraživača, šta sve možemo očekivati? Da, sutra je šesta po redu noć istraživača ovde u gradu Zrenjaninu na pet lokacija. Se istovremeno održava preko 100 radionica. Tema je smrzavanje ili led. Biće veoma cool. Ciljna grupa jesu mladi, tako da pozivamo roditelje što iz Zrenjanina, što iz regiona da posete. Biće veoma zanimljivo, jer na zanimljiv i kreativan, inovativan način prezentacija raznih eksperimenata će se vršiti. Od toga na koji način se grejemo pomoću leda do načina sušenja voća, praktičnih primera putem zamrzavanja. Takođe i radionice koje su nam organizovali najmlađi. Puno škola je uključeno i sve pozivamo da nam se pridruže i da oborimo prošlogodišnji rekord od 5000 posetilaca, ali pravi rezultati će se svakako videti u zainteresovanosti mladih za nauku u sledećem periodu. Hvala vam. Trude se ovde da obezbede dobre uslove za obrazovanje, ali sutra svakako mi od ovih mladih učenika možemo što šta naučiti. Studio. Sigurno da je tako. Hvala Jelena. Pozdrav za Zrenjanin.